Dobrodošli u novi podcast Vici sveta. Nemamo špicu, nemamo uvod, nemamo ništa. Gost ove današnje emisije je Bojan Đurđić, moj prijatelj poznati kao Đuka. Mnogi od vas ga već poznaju, a mnogi i ne. Ja bih rekao samo da je on višestruki šampion u brdskom biciklizmu u Srbiji, a ostavit ću sad i njemu da se predstavi, a povod i ova naša priča će ići u smeru treninga sada, pošto je on profesionalni trener i online i live, a Đuka nam se javlja iz Dubaja, gde sad radi kao profesionalni trener. Pa, evo, Bojane, odmah izvoli, bez špice, odmah najava, predstavi se. Bez špice. Pozdrav svima, pozdrav slušalcima i gledalcima, ja mislim da će biti ovaj video ovoga. Pozdrav iz Dubaja, ovdje već pakao kreće. Ovo je 40 stepeni danas na treningu. Ja. Da, kao što si rekao, Đole, višestruki šampion Srbije i Balkana, mogu reći. 19 puta ukupno državni šampion u dve različite discipline, mountain bike, 12 puta i ciklokros. 7 puta i 3 puta balkanski šampion. I dugo godina sam završavao u top 100 na UCI listi u mountain bike-u. I najbolje mesto mi je bilo, čini mi se, 2013. 67. mesto na UCI listi top mountain bike-era, na kojoj ima nekih 1500 ljudi, recimo. Ja sam u jednom momentu bio 67. što mi je kao najviši plasman. To je ozbiljno. Uspeh, to nisam znao. Da, to je baš. Hvala. I po završetku karijere ti si se posvetio treningu praktično. I onom praktično što najbolje znaš da radiš. Trenirao si, znaš i sam kako žestoko i nastavio si praktično u tom ritmu da treniraš, ali i ono što je još važnije da treniraš i druge. Koliko ja znam... Da, pa... Ti si Romanov trener bio prošle ili si i dalje, objasni. Još uvijek sam, da. Da. Pa ja sam krenuo s trenerskim poslom jako rano. Znači ja, kako sam počeo se bavim biciklizom, mislim, to nešto imaš u krvi. Isto i ovo želju tu za trkama, to sam imao od početka, a i taj trenerski posao, jer sam ja odmah sebi postavio neke ciljeve kad sam počeo se bavim biciklizmom, a bio sam klinac, krenuo sam dosta kasno, sa 17 godina, ali već sa 18 sam rekao, ajde, želeo bi se posvetim. I tad još te neke 2002. 2003. smo dobili knjigu koja je izašla od jednog najpoznatijih svjetskih trenera, Joy Friela, Mountain Bike Biblija. Jako poznata knjiga koja je bila na engleskom, a ja sam znao otprilike good afternoon, hello, dog, cat i osnovne neke reči na engleskom, nisam znao engleski, ruski smo učili u osnovnoj. I ja sam tražio tada od tadašnjeg trenera Ivana Davosira iz Fanatika, pošto sam vozio iz Fanatika tu knjigu. I dajde, odmah, mislim, ja sam bio klinac, ali odmah sam imao to, kao što se kaže, što sam rekao, u krvi, tu želju isto pored trkanja i da u stvari ja sam želeo da naučim kako sebe da dovedem do forme. Ne, da. Sam razmišljao. Bio si željan znanja, ne samo pobjeda, nego i znanja. Ja. Da, jer u to vreme nije bilo nikakvih stručnjaka, sve to bilo, Ivan Davac jer je znao neke stvari, Boris Popović isto, ta stara škola mountain bike-a, generalno biciklizma u Srbiji, niko nije imao neko visoko znanje, sve nešto površno, i onda rekao daj da uzmem tu knjigu, očitam. I svi mi se smijeli i dali su mi nadimak Đuka Biblija čak te godine. I to je baš onako... Čekaj, moram da te prekinem. Ja sam u Kraljevu tih 90-ih počinjao, isto nije bilo ničega, i izlazio, ne znam da se sećaš, ne znam sad ne da setim kako se zove, neki časopis. Da li je Davos jer to izdavao ili nešto velo, sad, bilo je mešavina nekog nautike i biciklizma, sad bile su neke jahte i malo biciklizma. Ja,
Ne znam se sećaš toga. Ja mislim da se sećam, ali ne znam ko je kao bio autor. Ne znam ja ko je autor bio, ali ja se sećam da sam se ja sa prvim tim nekim trenizima, isto planom treninga, sreo u tom časopisu, isto od Ivana Davosira. Znači, on je praktično bio začetnik tog nekog pisanja o, što se nas tiče, o biciklizmu i o treningu. I ja znam da sam tu neke vežbe ja primenjivao, koji su, ono, znaš kad ti ostane u sećanju, dan danas se sećam, i kako izgleda ta stranica i te vežbe primenjujem dan danas, ono, posle 20 kusur godina, ali, znači, trag nas vodi do Davosira, a da se nadovežem samo, što bi rekao moj drugar Dačo, ne znam, znaš ti njega, Danilo Drašković, vozio je on s nama, kada kaže, mi smo tad trenirali, ono, vozili, pa ako ubodemo formu, ubodemo. Da, mislim, to po današnjem, što ja kažem ljudima, znači ti ne treniraš, ti voziš bajs. Ja sam, to, da. To, što, to, to ti je rekreacija, znači voziš. Nema tu treninga. Nema tu treninga. Da sam, tako da sam ja uzelo tada, to je bilo dve, da. Jasno, daj. Tačno, sećate, bila 2002. godina, kad sam ja bio junior, i tad sam završio u Srbiji u top 3 u generalnom plasmanu kupa, već, to je bila moja druga sezona, tek da vozim 2001. sučne fanatik. I kad sam uzeo Bibliju, kažem, mislim, tad nije bilo ni puno takvičara u antibajku, ali opet, vidjelo se da mogu nešto napraviti. Čekaj, stani, reci ozbiljno kako se zove knjiga, ne, neko kad bude na presku gledao ovaj video, pomisli stvarno da je Biblija, da si religiozan. Ne, stvarno, imamo ovdje pored za triatlon i stvarno, Monty Bike Bible. Moraš puno ime da kažeš da nije. Da, Monty Bike Bible i knjiga je ono, A4 format, 300 strana, sve, od fiziologije treninga, ishrana, periodizacija, trening snagi u teretani, sve živo. Ja ono, knjiga sa jedne strane, srpsko-engleski rečnik pored i udri. I kreno. Bravo. I stvarno trebaš imati motivaciju sa 18 godina da tako nešto. Mislim, ne hvalim sam sebe, ceo život sam skroman, ali stvarno je vreme da ne budem više skroman, ali stvarno treba imati ludu pasiju da bi ti toliko bio lud i ono kao, ej, da daš nekom sad na srpskom da pročita tu knjigu, ono, pa daj, brate, ono, daš. A ja uzo, znao 5-6 reći engleskog, mislim, i kažem ti, svi me nazvali kao Đuk Biblija, sljedeći godine 2003. sam bio viša kategorija, under 23, i prva polovina sezone sam ulazio stalno u top 3, ono, under 23, teško je kad pređeš iz juniora u ono stariju kategoriju seniori, vozili se elitom. Ko je tu pobeđivo, recimo? Ali smo se odvojeno... Ko pobeđivo je Davosir u eliti i to, ali under 23 su bili ono, tih godina najveći kondicija Srbije, jako puno dobrih takmičara, Marko Ćurčić, Ivan Tomić, koji su vozili, Marko Ćurčić i dalje vozi, ono, Masters i to, neki... neka imena koja nisu jako puno godina u biciklizmu više, ali ta kategorija je bila onako masovnija i bila jaka konkurencija, tako da sam ja prve polovine godine još uvek tu negde tražio formu, vodim trku pred kraj, izgubim drugi, treći, ovo ono, i dođe državno na Tražilovu, pošto sam ja iz Sremskih Karlovaca, i tu onako odvalimo prilike konkurenciju, i od tad kreće moja pobeda. Ono, od 2004. pobedio sve trke u Srbiji u Under 23, završavao u eliti, čak drugi, treći, iza Davosira, Borisa i ono, stare škole. I tad su ljudi ono kao, aha, Đuka Biblija, to znaš, aj malo pomogneš. Znači, ja sam već tada počeo da pomažem klubskim kolegama iz Fanatika, koji su malo mlađi od mene bili, ono, napišem im neki plan što sam ja koristio, pa ajde njima. Tako da, u to vreme već, ja mogu kažem da su mnogi ostvarili dobre rezultate uz moju pomoć, iskreno. Jer sam im ja bukvalno pisao, ali... I onda poslije toga, mislim, završio sam srednju, ja sam želeo DIF, a DIF je ono uvijek bio kao profesor fizičkog, mene to nikad
nešto nije zanimljivo, bom profesor ili nastavim fizičku, nego više baš sportska kondicija i to. I onda je moja karijera krenula uzlaznom putanjom, fokusirao se na biciklizam, bio, kažem ti, jako dobar, završavao svaku godinu u top 100 najboljih mountain bikera, pokušavao da dođem do nekog tima i onda sam video, prešao sam u Radnički 2009. Radnički iz Kragujevca i onda sam tu tih nekih godina oko 2010. video, imao sam neku malu povredu, već imam 20, ne znam koliko sam tada, idemo 2010. 26 godina, mislim još uvijek sam mlada, ali vidim ono što ako se nešto desi, šta ću da radim kad izađem iz biciklizma. I onda sam upisao fakultet privatni u Novom Sadu, ali to je jedini privatni u Srbiji koji je kao DIF, je jako dobro školovanje, jako visoko obrazovanje, znači isto kao DIF, kao državni. Ali ono Radnička, izvini, ili to onaj u Radničku? Da, Radnička, da, Radnička. Radnička, ali imaš u... mogućnosti. U Novom Sadu, da, imaš neko nisu iz Novog Sada, da. Da, Teams fakultet za sport i turizam, ima odvojeno turizam, odvojeno za sport i gde imaš mogućnost da izostaješ malo sa predavanja, nije kao na DIF-u, pošto tamo je dosta profesora i naših fudbalera završilo fakultet. I gde sam se ja stvarno posvetio, gde sam ja video koliko volim taj trenerski posao i stvarno sam ono maksimalno dao, koliko god sam imao vremena kad sam u Srbiji, kad nisam na putovanjima, da budem na predavanjima. I tako da sam na kraju dobio nagradu kao najbolji student generacije moje. Upisao sam 2011. I fakultet je dobar zato što u prvoj godini usmeriš neki od sportova, fudbal, rukomet, košarku, odbojku, ja sam usmerio fitness koji je ono kao najšira neka oblast, fizička priprema. I tokom 4 godine učiš o tom sportu i na kraju, pored toga što imaš zvanje profesor fizičkog vaspitanja i sporta, imaš i to neko zvanje trener u fitnessu, trener u fudbalu, trener u rukometu, tako sam ja trener u fitnessu. I početkom 2015. sam završio s biciklizmom i rešio da se potpuno posvetim trenerskom poslu. Da, ali ti nisi praktično... I 2016. sam došao u Dubaj. Nisi, izvini što te prekidam, nisi kao većina sportista koji su to završili, eto reda radi, nego ti si praktično se time bavio i učio to još od te Biblije 10 godina pre nego što si... fakultet praktično upisao i ti si imao, pretpostavljam, ozbiljno predznanje kad si tamo došao i znao si vrlo dobro o čemu se tu radi, jer si i sam praktično na svom telu to primenjivao i radio te vežbe i taj fitness koji ti je svakako trebao da budeš takav biciklista kakav si bio. Pa da. Jeste, tako ja sam došao na fakultet sa nekim predznanjem i biciklizam je dosta težak sport. Mislim, to je ono kao glavna fizička priprema, da tako kažeš, u biciklizmu nije to kao neki timski sport. I tako sam imao neko predznanje, ja sam mislio da je to predznanje veće, ali kad sam krenuo da učim na fakultetu razne predmete, fiziologija, sportska medicina i sve ostalo, tek onda sam zvatio da je moje znanje ono minimalno. Ali je mnogo značilo svakako, tako da skoro sam dobio pitanje na Facebooku kao kako ti se čini sad karijera profesionalni sportista što si bio i trener. Ja sad kažem, posljednje par godina ja toliko volim oba i nedostaje mi profesionalni sport jer sam ja mnogo volim profesionalni sport i dao sam sve od sebe, ali toliko sad volim i trenerski posao da nisam bio profesionalni sportista, toliko bi se još više udubio u tu sferu sportske nauke. Jer ja kad kažem nekim laicima sportska nauka, kao ta nauka, mislim, šta priču. Ljudi ne shvataju koliko je to sportska medicina, fiziologija, kako ljudsko telo funkcioniše, reaguje na razne spoljašnje stimulacije, to je trening i sve ostalo, ishranu, tako da... Vidi, ja imam 40 godina sad punim, sa 15 sam ja krenuo da vozim, znaš, i mi smo, ti trenizi smo negde, te treninge smo nasledili od tih nekih starih generacija, znači od tih sad 25 godina između,
to je astronomski otišlo napred, ali svi se mi sećamo onih vremena kad su kolale one priče od tih nekih starih biciklista, kao ono, treba da jedeš 5 jaja, znaš, pred trku, da te što duže drži tamo, znaš. Mislim, te priče stvarno ima i ljudi su to stvarno radili, ono, kao, mislim, 5 jaja, isporaćeš se ono, čim krene trka, ono, znaš, ne stigneš. Da. Ono, startuje ona... Nije gore nego jaja pre trke. Znaš, startuje ona trka što ide na avalu, ono, startuje tamo kod stadiona na autokomandi, da ti nisi izašao iz Beograda, ti si već bacio peglu, ono, znaš. Da. Ja se znam, sjećam, to je kratka trka i odmah do daške. I nema tu šta da te duže drži 5 jaja, da te tih 5 jaja ide napolje. Tako da, baš, mislim, i ti ljudi koji sad, ono, nešto, što sad se tek upoznaju, koji nisu praktično ispratili taj napredak nauke i to i ljudskog tela i svega toga i sporta, što kažeš, sportske nauke. Znaš, oni su još u tim sferama i u tim vodama, sad kad ti kažeš sportska nauka, kao šta je to, znaš, nemoj sad da mi tu prosipaš neke ozbiljne izraze, znaš, ono kao, nisi zbog toga išao na fakulteti sad. Znaš, sad treba, kako ti sad sa njima da komuniciraš, a pritom on je, na primjer, došao da kod tebe da trenira, sad. Ti njemu treba da objasniš šta je tu, nije poenta. Kako i šta funkcioniše. Be. Nije poenta da pojedeš celo pile pa dođeš na trening. Mislim, pretpostavljam da nemaš takve klijente, ali... Ne. Ali mislim, ima uvek teških i lakših likova, ali uvek ima neko da postavi milion pitanja i podpitanja, ali mislim, nema šta, naravno. Ti moraš da ih naučiš kako šta i treba, tako da... Dobro, ali sad... Znaš, treba znati i preneti, nije samo znati, nego treba preneti na klijente. E, to je to ono najvažnije. E sad, pošto ima razni klijenata, znači, kad neko dođe do trenera, ja pretpostavljam da je on dovoljno svestan i dovoljno već u nekoj fizičkoj pripremljenosti, da hoće da ide još dalje, da ono znanje koje on ima sa onim trenizima ili sa tom... ne sad sa nekim baš profesionalnim možda trenizima, neko hoće radi, ima čovjek posao i hoće da bude bolji jednostavno, da svoje tijelo dovede na viši nivo. I sad, kako praktično ti, kako ti tu pristupaš, kakva je tvoja metodologija toga? Pa, mislim, pre svakog plana i treninga ja sednem sa potencijalnim klijentom prvo, dobro da se ispričam, da vidim, kao što ti kažeš, da li on, koliko on ima vremena uopšte za trening, da li on 100% posvećen samo treningu, neki profesionalac, ili je više rekreativac, čovek, porodica, posao, 8, 9 ili koliko već sati radi dnevno, koliko pored tog posla i porodice ima još vremena za trening, i tako da sve se to ispita, plus se odradi testiranje da se vidi trenutna fitness forma, stanje, i na osnovu svega toga se pravi plan. Znači, koji su tvoji ciljevi, šta želiš postigneš, kojom disciplinom se baviš. Znači, ja imam klijente koji se ne trkaju. Oni samo žele da budu fit, da više kilometara prelaze, da se bolje osjećaju. Ne mora plan da bude da pobedim Tour de France ili pobedim Kup Srbije ili šta već. Tako da i za svakog postoji plan. Zato kažem, individualni plan, ispričamo se sa klijentom kako šta, kako je trenutno forma, na osnovu svega toga napravimo neki plan koji njemu najviše odgovara, opet kažem, u odnosu koliko ima vremena da trenira i to je to. Moj plan je neki kako da smršam... Keep it simple. Da, ajde, napravi mi plan kako da smršam 5 kila do petka. Pa do petka baš i ne možeš, ali... Pa što, čekaj, stani, ja je. Da. Ja je ono najgore, kako da smršam. Ja imam taj plan, znači, čekaj, u petak, za vikend imam neku svadbu i sad treba da smršam. Pa, možeš da smršaš, ali sad koliko, to ćemo vidjeti. A sad, da li ćeš svadbu da preživiš, to je drugo pitanje. Da. Ništa, dijeta do petka i onda nas svadi sve po redu. To sam teo da čujem.
E sad, reci mi, ti praktično praviš treninge za ljude i u teretani i na biciklu. Znači, na, ili gde, gde imaš praktično više klijenata, ja sad to ne, ne razumem, ja pitam ako, kao pravi lajk, ono, gde... Pa ja sam imao tu u Srbiji dok sam još bio biciklista online klijente za biciklizam, znači Aleksandar Roman je jedan od njih i rekreativci neki, još neki koji se trkaju na, na, na slučajnijem nivou. Ali posle toga kad sam 2015. napustio ovaj, biciklizam, onda sam se posvetio trenizima u teretani, znači fitness trenizima. Tako sam i došao u Dubaj i krenuo sam kao fitness trener ovdje u jednoj najvećoj kompaniji Fitness First, koja je komercijalna teretana, ali to mi je bio cilj samo da dođem ovdje pa da se proguram, ako mogu, u moj sport ili u neki drugi sport, da budem trener snage i kondicije, ono popularno strength conditioning u engleskom. Što sam i uspeo, evo sad radim u studiju koji se bavi trenizima za triatlonce i bicikliste. I ovaj, tako da i dalje treniram fitness entuzijaste, mi to zovemo fitness generalna populacija, znači ljudi koji će smršaju, da nabace mišićnu masu, da, da pojačaju ili šta već, da, da, da. I treniram znači online programe za bicikliste, rekreativce i za triatlonce i trening snage za u teretani za te sportiste, pošto je trening snage dosta bitan za sport i izdržljivosti, ali ljudi dalje su uplašeni kao da uđu u teretanu biciklisti ili triatlonci da će nabaciti višak kilograma, da će ih to usporiti, ali ako je trening pravilno dizajniran i napravljen za njih, neće biti kao Schwarzenegger, recimo. Neće dobiti, ne znam, 20 kila mišićne mase. Tako da, taj trening snage je veoma bitan za bicikliste, triatlonce, svako ko se bavi sportom izdržljivosti. Treniram sve. Eto, veliki, ali pokušavam da se fokusiram na što užu ono nišu što se kaže i to me ispunjava da više radim sa sportistima u mom sportu, u biciklizam, eto i počeo sam i sa triatlonom i u teretani da treniram te iste sportiste, trening snage. Fitness zna malo da izmori jer ljudi, pogotovo početnici, ja volim ljudima pomažem, ali zna da izmori učenje pravilnog izvođenja vežbi, pa oni nisu fokusirani, pa daj ponovi, pa dođe sledeći put, pa daj ponovi, a on kao da nije radio pred dva dana to isto, jer nije bio fokusiran, sve zaboravio, onda daj pošalji plan ishrane, on ne prati, ne drži, ne pridržava se plana ishrane, pa onda se žali, nisam skinuo dovoljno kilograma, pa znaš, ono, a petak je. Fitness baš, da. Došla svadba, ali ja nisam smršao koliko treba. Tako da je sportistima donekle malo lakše raditi, ali opet ima i sportista, na primjer, ovdje da ja radim jedinje na Europskim Emiratima, pogotovo lokalci, eto, moram sam, ali se požalim, ajde, valjda neće niko čuti. Oni su specifični, oni moraju sve da znaju, coach, zašto baš ovaj trening, a zašto mi sad ovo radimo, a što mi ne radimo ono, a što sad ovo, pa čekaj, si došao kod mene, zato što sam ja trener, ako ti znaš šta treba, ti slobodno, znaš. Da, oni bi, da. Onu tvoju Bibliju odmah da im ti prepričaš i da oni sve znaju, da. I Bibliju i fakultet. Ali, da, sve. Ali ali okej, okay, mislim, neki ljudi hoće da znaju, ko što sam ja hteo da znam kad sam trenirao sam sebe i učio, zašto je to tako, tako da neki od njih bi želeli da ono, ne sad da nauče pa da on sutra bude trener, nego želi čisto da zna, što sad došlo ono. A kažem ti, ovi neki što počnu da pametuju, to je onda malo, znaš, malo, to je malo zeznuto. A reci sad, ajde da malo skačemo s teme na temu, kakva je ta biciklistička scena dole? Mislim, vidim da tu vi vozite ono mašine neke koje su ono, nema skuplje. Ali je sve ravno. I sad da, ona Hata Brana, ono što mi gledamo na televiziji, onaj kako se zove, Jabber Al-Hafet, i to su ono brde ubice.
Da, ovaj drugi što si rekao, Jabal al-Akta, to je u Omanu, nije ovdje, ali ima kod nas, da, kod nas ima ono Jebel Džejs, dugačko brdo, 20 km, ali onako konstantno, oko 5% je prosjek i može da se piči ono glac preko 20 sata, ovi profići. Ono teže brdo što su ove godine trebali da voze dva puta, čini mi se vozili su jednom i onda je trebala drugi put da starta etapa i onda je korona prekinula, čini mi se. Ali ove godine su dva puta. Kako se zove? Trebali voze to Jebel Hafit. Na to sam mislio. Hafit je oko 10 km, znači duplo manje od ovog Jebel Džisa. Ali ljudi moji, ovdje, ono strmo. Znači, ono je pakao. Ja se sećam ove godine etape kad prank su prekinuli zbog korone. Ko je bio? Adam Jejc ili ovaj brat? Sad jedan ovo od Jejca. Veliku je vozio pred kraj. Veliku šajbnu sećam se da je vozio pred kraj. I baš je strmo, ali zeznu to strmo. Znači, zakuca ga, pa malo oslabi, pa ga ovdje opet zakuca. Pa, non-stop promene ritma, a težak nagibi. To, znači, pa ne, ja vidim po trkama, ono, ljudi krenu i samo puknu. Znaš, nema, ovaj krene 10 metara iza njega i kao sad ću da ga stignem, da spojim da. I samo pukne. Česte promene ritme stalno se menja. Ali što se tiče, da, to je bilo pitanje kako je ovde. Da li zbog vremenskih prilika, pošto je kod nas non stop toplo i preko zime, ajde leti je pakao, ono baš žešći, ali triatlon, biciklizam, ajde, mislim ima i ovi što se boja trčanjem, ali uglavnom triatlon, to su toliko razvijeni sporta, ja ljudima ne mogu da opišem. Eto, obećavam moj YouTube kanal već koliko i rekao sam da krećem sad. Ovih dana jedna epizoda će biti baš da upoznam ljude, da se saznamo, pošto imamo napravljene staze u pustinji baš za bicikliste i parking. I ima dva parkinga, recimo da su malo veće od fudbalskog igrališta oba, to je prepuno automobila. Znači kad ne stigneš rano ujutru, nema mesta na parkingu, nego pored puta se ono parkiraš. Kako put, glavni samo ono uđeš u samo siđeš puta i staneš, jer nema mesta. To je, evo, jedna od informacija, Dubai Half Ironman, ovaj polu Ironman, 70,3, kako ga zovu, se dešava u Dubaju kraj januara ili početak februara. Uvek tu negde posljednji vikend januara ili prvi februara, ove godine se dešava prvi vikend februara, jako poznata trka, dolaze svjetski poznati triatlonci. Ove godine je bilo ukupno 2000 i nešto učesnika, 2000. Samo iz Dubaja. 2000 iz Dubaja? Učesnika, ukupno. Ne, ukupno. Aha. Samo iz Dubaja, 1100. Znači, 1100 ljudi iz Dubaja. Ali to su rekreativci, to su ljudi, ja znam, misli sad se. Ili neko kolegu sa posla koji je full u triatlonu. Znači, oni to su rekreativci planom opsednuti half ironmanom. Znači, opsednuti. Znam, sreo sam takvu ekipu ovde. Ono, da. Ono, jedan, mislim ovde, gde ovde sada kažem, ko nije pratio, ako ne leti u Nemačkoj sad, pošto sam ja sad u Nemačkoj, ljudi rade tu u Volkswagen fabrici, ali što kažeš ti, obsesija im je triatlon. Znači, to je ono, svaka čast. Kad ti i svo slobodno vreme posvećuju tome, znači 3, 4, 5 dana da. Nedeljno trening, jedan u bazenu, trčanje uvek skoro i 2-3 puta bicikl. I čak jedan od njih igrao slučaja, koji je čovjek mene, prišao meni, pošto je čuo da sam iz Srbije, je čak bio i vojnik pre, i bio je vojnik na Kosovu, nemački vojnik na Kosovu u nekoj mirovnoj misiji i u Afganistanu. I žena mu više ne da, mislim. To je, koja je to, ono, kad kažu vojnička disciplina, to sam sad kod njega video. Znači, čovjeku nedostaje ta disciplina, a to je u stvari taj triatlon u kome se on posle pronašao. Znači, ja krećem ovde na poslu 7 sati, mrkli mrak, pada sneg, znači ne, ono, ne mili ti se, vrate, da u kolima, ono,
on trči kratke gaće, ono trenira, znaš, kako prijatelj, svaka ti čast. Ono, pa kažem, da, kod nas je eto, takva situacija da je cijele godine toplo, ok, leti jun, jul, avgust, mnogi mene prijatelji pitaju kao, e, došli bi tu na letovanje, znaš, ono, nemoj. Avgust, pa reku, ne možeš, vrućina je. Ma nema veze, ma reku, čovječe, vrućina je, znaš, ne shvataš da nema niko na plaži, pa kao još bolje. Pa ne sataš pointu, vrućina je, pakao je, zato nema nikog na plaži, ne možeš 10 minuta da iziđeš. Tako da mi treniramo, leti, ili u 4 krenemo ili 5, verovali ili ne. Pa odverujem, mislim. Znači što odradiš trening do 8 ujutru, to je to. Mislim, već između 7 i 8, baš ono u špic leta, ono juli, august, već između 7 i 8 kreće pakao. Tako da... eto, danas sam ja vozio, snimio sam neki kratak live video za Facebook, pa sam... Video sam ono, tamo, da sam spomenuo da eto, danas je eto, već bilo oko 10 sati pre podne, 39 stepeni. Čovječ, ne pojmio, mislim. Mislim, kraj maja. A ljudi, znaš... Meni ovdje 19 ne prelazi, ono, ja kad je 19, ja pevam. Da, to je ono najlepša temperatura za trening. Tako da zimi čak i bude hladnjikavo, ono da moramo rukave, nogavice u nekom periodu. Ajde. Mislim, hladnjikavo. ali leti, ali kažem, leti, ljudi voze pun gaz. Znači, to su sve u 3 ujutru, znaš, što je nekom pola noći, neko je upala sna. Ustaneš 3 ujutru, kući, ono, jedeš kafica i u kola i tamo na stazu, kažem, tu ste u pustinji, izvan grada ili malo tamo u ta brda neka. Tako da, pa nema, neke od najpoznatijih trka, neke od najpoznatijih trka biciklističkih, pošto je biciklizam ovde onako na jako visokom amaterskom nivou, znači... To sam vidio, da tu ima trka. Baš visokom amaterskom nivou. Neke od najpopularnijih trka ima i 2-3 puta godišnje, 300 učesnika. To sam vidio. I to znači, je imamo januar. I ovaj Grand Fondo. I... To je uvijek januar, desember, da, januar. Da, imamo, i da, sezona ovdje je od kraja septembra do, recimo, početka aprila. Znači, to je namo sezona, kontra nego Evropa i Srbija, što se navio. I imamo Grand Fondo Dubai, koji je poznata trka, jako. Spinis je ovdje veliki lanac marketa kao u Srbiji Idea ili Maxi i njihov direktor CEO je veliki ljubitelj biciklizma i on pravi, da li beš ove godine bila, šali prošle godine u decembru, jubilarna 10. trka, činim se na 10. i to je Grand Fondo trka u posljednjih 3-4 godine, činim se, tu bude nešto strašno, 1500 učesnika, ja mislim, baš ono. Pošto ima dve staze, ima duža i kraća, i onda kogod ono iz rekreacije vozi bajs, pojavi se tu dobro za kraću rutu. Tako da, to je na primjer, mogu... Standardni format Grand Fondo trka, imaš jednu, dve ili tri staze. Ja mogu se pohvalim da sam pobedio sad prošle godine. A to je bilo to, vidio? To je znači... Da, mi je. Bra. Šta bi ti ovi kod mene rekli? Da. Sad bi ovi moji u selu rekli, nismo te džabe slali. Da. Znaš kako no, to ide. Tako da... E sad, kad smo kod boksa, reci ti sad meni, kako bi ona goruća tema, sad kako početi? Šta... Savjetuješ sad, neko gledaju sad neka mlada deca ovo i oni bi sada vozili biciklo i sad ti kao trener, oni sad su, ne znam, ti nija, ja sam gledao sad, pošto ima dosta tih YouTube kanala na svih strana, svi sad potenciraju to da YouTube ima dostupnost u nekim najrazličitijim krajevima svih zemalja i sad neko hoće tamo negdje da vozi, da trenira, a pritom nema praktično neki klub, jer prvo što bi savjetovao nekome i učlani se u najbliži klub. Sad, hoće ljudi, deca da voze i šta im ti kao trener savjetuješ, kako imaju neki bicikl, ajde, eto, da napravimo neki scenarij. Pa ja sam eto bez kluba vozio neke 2 godine, prema što sam se učlanio u Fanatik, tako da voleo bi da se malo promeni taj
to razmišljanje kod nas u Srbiji u vezi biciklizma, da sve discipline biciklizma se gledaju kao jednake. Uvijek imamo ono kao, mountain bikeri, zovu nas bajkeri, kao to tamo, ono malo slabije, drum je, ipak fancy, ovo ono. Vi ste tamo u šumi, mirišete cveće, da. Znam te priče. Eto, ja sam vozio i drum i mountain bike i ciklu cross, čak imam i treće mjesto su državam prvenstvo u drumu 2013. Ono, pokazio sam se svim disciplinama. Biciklizam je široka grana sporta. Samo te prekinem, UCI sad isto to zagovara praktično, da ove igre mladih i to uvek je u više disciplina u biciklizmu takmičenje. Sve discipline, sve discipline. BMX, imaju mountain bike, imaju drum, jedino nemaju pistu, koliko ja znam, ali ove tri discipline i moraju da imaju vozače za svaku disciplinu i onda se miksuje broj bodova u određenim disciplini i onda se dobije pobednik. Tako da nema odvojeno kao pobednik u BMX-u, pobednik odvojeno u drumu, nego, na primjer, ti voziš BMX, ja vozim drum, neki treći vozi mountain bike i koji plasman napravimo toliko bodova i onda se sastavi i onda ta nacija je pobedila druga, treća i kako već. Tako da ja već zagovaram dugo vremena da ljudi treba da uživaju biciklizmu zato što je ovo prelep sport. Ja sam mu govorio kao šta je mene privlačilo, to da se osjećam slobodno. Znači, sedneš na bajs i prelaziš kilometre, upoznaješ svoju okolinu, krajolike Srbije ili gde se već nalazite, ne mora ni u Srbiji, nego van, i da uživate. Ako su klinici u pitanju, moguće je da krenu već sa 10 godina, ali tad bi bilo poželjno da imaju neki klub, biciklistički klub u okolini, da krenu sa klubom, da ih oni polako uvode. Kad ništa, ne treba se razmišlja specifično o nekom treningu. Znači, ta treba da voze, da uče tehniku, da uče o biciklu, da promene gumu, da kako funkcioniše biciklu. Na primjer, u Francuskoj pouzdano znam da klinci tih godina imaju predavanja iz biciklizma. Znači, kao u školi. Znači, imaju predavanja iz biciklizma gde oni u svojim klubovima polažu neke predmete, ono, ispoznavanja bicikla, kako bicikl funkcioniše, pa posle servis, promijeniti gumu unutrašnju, što mnogo ljudi kod nas u Srbiji dan danas ne zna. Tako da neke osnovne stvari uraditi i onda posle, već u mlađim kadetima može se posvetiti, mlađi kadeti su 13-14 godine, 13-14, kadeti 15-16, ili 17-17, već tu može se krene malo zbiljnije sa nekim radom i da se vidi na trkama koji je potencijal, šta može se napraviti. Ali pre svega, ono, uživanje. Eto, ja sam krenuo kasnije, ja sam se učinio klub tek sa 17. 2 godine pre toga sam vozio, ono, solo, uživao po Fruškoj gori, vežbao tehniku. Miriso cveće. Tehnika je bitna. Recimo, u mountain bike-u tehnika je bitna i klinci treba što više da su negde u šumi, vežbaju tehniku, vožnje bicikla, jer nije samo fizička priprema u mountain bike-u, nego ima dosta i oko tehnike, dosta ekstreman sport, opasni spustevi i onda tu se treba opustiti i ostalo. Ali pre svega da uživaju na početku, ako nemaju klub. Koje su to neke kilometraže za tu decu? Mislim, ja stvarno to ne znam, ja sam sa 15 krenuo, mislim, nisam preskočio sam te... Pa tu oko 15-16, to su kadeti, oni mogu slobodno ono, preko 30 kilometara 50-60 neke distance. Ne treba preterivati nikad na početku, ali već u juniorima 17-18 već kreće ozbiljni raz, tu se cepa i preko stotke, ako je drumski biciklizam u pitanju. Mountain bike-u malo kraće, nema tu neke sad veće razlike distance, se uvek vozi duže, a ako se radi neki intenzivni trening, to je nešto kraće, do 2 sata. I mislim, tehnika je potrebna i u drumskom biciklizmu, treba isto to forsirati sa decom, voziti u grupi da budu što bliže jedno drugom, da se opuste, jer mnogi se ne osjećaju slobodno kad sad tu grupa 5-6 ljudi, mi smo jako blizu, volan do volana, ono kao frka, da li ćemo popadati pa malo uletanje u krivine, ako nema saobraćaja naravno. I tako da... Ali treba učiti decu isto
saobraćajne propise, jako bitno, vidimo da svake godine sve više više biciklista pogine. Da, ko je sad tu kriv, ima kad je i biciklista bio kriv, ima i kad je vozač automobila i kamiona bio kriv. Nije bitno, naravno, ali treba učiti decu jer je to jedna od najbitnijih stavki. Jer mi nemamo dvoranu, mi nismo košarka, fudbal, pa da smo na terenu negdje zatvoreno, mi to je to. Ok, mi ovdje u Dubaju imamo ovu stazu, ali izađemo i mi nekad napolje na ulicu povozi. Ali u Srbiji nema zatvorenih puteva samo za bicikliste, tako da jedna najbitnija stavka je to upoznavanje sa saobraćajnim propisima, kako se ponašati, nema mangupiranja i šta ti ja znam, nego mislim, ljudski život je u pitanju kod nas u biciklizmu, tako da treba biti ozbiljno što se toga tiče. I dobro, to sam htio da znam. I sad ti, reci mi, gde mogu ljudi da te nađu? Ti si ovdje, evo, pošto si sad tu malo isprsio se, pokaže majicu da imamo kako to je, izgleda. Fit, fast, ovo je, da, trening, jel tako? Ovo je moj logo, malo mi ovdje poslodavci prebacuju zbog toga, ali imam dve samo majice, ništa specijalno. Jednog dana hoću da napravim brend od ovoga i da to bude moja firma, to sam rekao, za nekih dve godine da budem sam svoj gazda. I imam stranicu na Facebooku, fit, na engleskom je, jer ipak na engleskom stranicu na Facebooku sam ostavio za tu balkansku populaciju, ex-Jugoslaviju recimo, na srpskom jeziku, ali ime je na engleskom jer ipak lepše zvuči na engleskom nego na našem. Ali doći ti praktično sad i u tom engleskom govornom području, fit fast trening, treba ti ljudi i tu oko tebe. Fit and fast endurance training je stranica na Facebooku gde ljudi mogu me zaprati i to sam pokrenuo sad pre nekih desetak dana. Da kačim i live vide sa treninga, ishrane, jer želim da motivišem ljude. Vidim, eto, sad je tačno 20 godina od kako sam ja krenuo sam mountain bike-om. I ne vidim, znači 2000-te sam ja počeo. Ok, prvu vožnju sam imao 99. posle rata, posle bombardovanja, ništa znači, 2000-te sam krenuo. Više 2001. sam učinio fanatik, i sad je tačno 20 godina. Ali ne vidim da se nešto promenilo, da sad tu ljudi ozbiljnije shvataju trening, da razumeju kako šta, i želim da motivišem mlade i da delim neke besplatne savete. Ako je neko već zainteresan za ozbiljni rad, uvek može mi se javiti za plan treninga. I eto, mogu me naći na Facebooku Fit and Fast Endurance Training ili na Instagramu Fit and Fast Training. Fit, donja crta, fast and fast trening. Dobro, tako da kačim dobre postove, ono što ljude zanima iz sporta, trening snage u teretani, neki primjeri u vezi treninga na biciklu, u vezi ishrane, mislim sve svašta što će ono, svakom ko se bavi biciklizmom značiti dosta. Dobro, poslaćeš mi to, pa ću ja da stavim u opis ovog videa. Pa može. Moći da stupe u kontakt. A eto, ispričali smo se lepo za ovaj prvi uvodni razgovor. Prođe jedan školski čas. A evo da pozovemo i ljude bilo gde i na tvojim stranicama i ovde, ko je gledao kome gde, lakše da pitaju šta ih interesuje. Da možda u nekim narednim emisijama odradimo i neke specifične načine treninga, ti to opet sad, ja nisam toliko u toj materiji, ali ti to opet bolje znaš šta kome treba, ali evo da pozovemo ljude da se interesuju, da pitaju, tu smo. I, da, da. Jer moj prvi povod za ovaj razgovor je bio što mene dosta ljudi, dok sam komentarisao, pitalo o načinu treninga. Ja nisam u tome, jednostavno, ja pratim šta se tu dešava, ali ja nisam u tom treningu, mislim, ne mogu da znam sve i o treningu i da pratiš svake godine šta izlazi novo od opreme i kako se to koristi i sve vozače da ispratiš, ali eto, pošto više, eto, ne, igrom slučaja ne komentarišem trke, imam sad vremena, a evo, poznajmo i tebe i ostali, ljudi koji se time bave. Pitaš nekog
ko je u toj materiji, ko to više zna. Tako da, koga interesuje više, slobodno može da nam se javi, da nam se, da nam uputi pitanje, neko konkretno, ili da, ovaki, osnovni plan programa, ono, ja mogu da savjetujem, ono, 3 pa 1, 2 pa 1, ono, znaš, popuni, da popuni 7 dana, udri 3 dana, pa 1 odmori, pa 2 dana, ja, ako tako izguraš mjesec dana, blago tebi, znači, ja nisam uspeo. Da, da, slobodno, neka ostave slušalci i gledalci pitanje neko, pa u budućnosti eto opet možemo napraviti još nekih zanimljivih podcasta u vezi treninga ili nekih zanimljivih tema iz biciklizma, mislim, šta god ih zanima, nek komentarišu, pa ćemo, eto, ja sam slobodan da pomognem koliko mogu. E, odlično. Dobro. Ne znam šta bi sad još, šta bi te još pitao ovako za kraj, sve si nam tu lepo za početak ispričao. Imaš ti nešto još? Da, gledaš, kad da najaviš neki novi live, pošto si pravio, vidim, live na Facebooku. Da, napravio sam prošle nedelje, u nedelju, da, u 8 uoči, 8:15 je počeo live i odužilo se na kraju, bilo je... Dosta ljudi je pratilo live, dosta ljudi je učestvovalo, pitalo razne pitanja, ja sam odgovarao, a da sam i predstavljao sebe kao i ovdje u podcastu, ko sam, šta sam, jer, eto kažem, izašao sam iz Srpskog biciklizma 2015. Dosta je tu neki novi ljudi, nikome, mnogi me ne poznaju, rešio sam sada svake nedelje uveče po srpskom vremenu u 8:30, 9:30, tako ja mislim da dobro vreme, ono, svi su završili s vikendom polako, ono, su kući, da držim live, tako da spremam sad live za ovu nedelju, ne znam kada ćeš ti pustiti ovaj podcast, pa koliko se to sad slaši s drugim, ali... Podcasti svijetu idu ponedeljkom, tako da, eto, mislim, najava za naredno. Tako da, svake nedelje uveče mogu da očekuju live, 8 ili 8:15 bit će najavljeno na mom Facebooku, mogu da me nađu na mom privatnom profilu gde isto kačim kao što kačim na mojoj stranici za treninge, isto kačim taj materijal, Bojan Đurđić i Đuka. Kačiš Zalaske sunce, iz Dubaja. Tako da live će ići preko tog mog privatnog profila svake nedelje uveče, planiram nekog gosta sad u nedelju, da pričamo o nekim starim danima biciklizma i nekim zanimljivim putešestvijama po trkama. YouTube za par dana, prvi video o treningu, dizajniranje i planiranje treninga kroz cele sezone i svakodnevno neki kratki videi o materijalu, bilo kakvom što se tiče treninga, ili trening, ili ishrana, ili motivacija, i to je to. Ovo zvuči ozbiljno, ovaj plan. Da. Posvetio sam se sad tokom korone, ali sad otvorili su nam teretane napokon posle 2,5 meseca. Mi smo ovdje bili skroz u lockdownu 2,5 meseca, evo pre 2 dana smo krenuli i još uvek je ono, moramo da radimo s manjenim kapacitetom, ljudi su još uvek uplašeni da krenu u teretanu. Svuda je to tako. Jeba, ona traje neka paranoja, ono, mislim, uglavnom. I tako da nije još pun gas, ali uveče sam ja uglavnom bio slobodan, tako da želim da održavam ovo što sam sad pokrenuo, te vide, live i sve ostalo, da motivišem ljudi. Još malo da izdržimo, pa ćemo moći da ližemo i sprave i gilenderi, valjda će da proći. Ja mislim da će... Nadam se u stvari da će se vratiti koliko toliko u normalu uskoro, jer ovo je sad postao strah od ljudi u celom svetu. Pa dobro, Bojan, super. Da, mislim, mi ovdje moramo da treniramo sa maskom još uvek. I onda ljudi non stop, ono, svaki dan na grupi imamo tu Dubai Cycling Community, svaki dan. Ja bio sam na stazi danas, 80% ljudi je spustilo masku. Suda imaš istraživanja, ok, nosi masku, ali ako treniraš intenzivnije, spusti je malo, jer stvarno
Nema smisla trening sa intenzivnom maskom. Treningu maska šteti. Znači dokazano je da maska šteti. Ali tako dobro, to su neka pravila. Nemoj sad, znaš, imaš uvijek tih ljudi, kažem, ono, paranoja. Držat ćemo, svi izgurat ćemo valjda ovu situaciju, bit će bolje, tako da, eto, što da radim. Dobro, to je to, evo. Hvala ti na ovom gostovanju. I... Hvala tebi što si me ugostio. Ja mislim da je bilo ok da će ljudi naučiti nešto, da će se motivisati, da krenu. Treba samo da postave ciljeve, ono što su ti ja pričali pre podcasta, vidim tu neke komentare, ljudi odmah razmišljaju o pro turu, o nekim. Dobro, i to je lepo, to je lepo, treba. Da, ja sam uvek ono želeo da budem u svetskom vrhu, ali sam postavljao ciljeve korak po korak. Znači, prvo sam želeo, ok, hoću da budem šampion u Srbiji, bio sam šampion, balkansko prvenstvo, ajde ovde kod nas u Kolini neki sledeći stepenik u mountainbike-u je znači dosta i 2003. sam bio šesti, a tad sam bio najbolji Srbin, ali mi nije bio nešto dan, čak dvoje Srba je bilo ispred mene, znači četvrti, peti, ja šesti. I znači, da sam ja bio najbolji od Srba, taj dan bio bi četvrti, znači podijem je odmah tu. I rekao, onda sam video, aha, mogu je to da još malo stisnem sljedeću godinu, i onda sam malo više stisnuo, tako sam sljedeću godinu pobedio. Oho. 2004. sam prvi put bio balkanski šampion, tako da treba, ono, korak po korak, uvijek treba razmišljati, ono, aha, hoću da dosegnem svjetski vrh, ali Tour de France. Nemoj odmah ciljati Tour de France, ti mi nema, skreni prvo državni šampion, pa polako da vidiš kako sve ide, pa to je dobro, to, ali nemoj, ne treba odustati, ljudi... No, naravno, ali nemoj sad sve da otkrivaš, ono, sve tajne tog... Da. Tog pravljenja plana i postavljanja... Do sljedeći put. Pazi i... Do sljedeći put dostavimo. Vidi, prave ljudi i podcaste ozbiljne samo o tome što si ti sad pričao postavljanje ciljeva i pravljenje plana. Da. Da im ulazimo u temu. Okej, to je onda sljedeći podcast. To dobra je, tema. Da. Ima oko toga, baš da se priča. Da. Mislim da ne odužimo sad, da ne odemo preko... neke normalne minutaže, ovo je već... Rekao bih, sasvim dovoljno, ko je dogurao od ovde, svaka čast, nek klikne subscribe, nek se pretplati na naš kanal, nek postavi pitanja i evo, nek se sprema za tvoj novi YouTube kanal, ako mu se svidjelo ovo sve što je čuo i vidimo se i čujemo se u nekom novom podcastu. Hvala Đole, vidimo se, pozdrav svima.